Neću više ni da ostajem. Ljudima se govori ovako kad se priča o tebi. Ovako im se govori. Neću više ni da... Ne bre, mrtvi kurac. Ne! Smir se, kje. Pusti me, dobro, pusti me. Ajde, sve tu. Sve tam fotelj. Sve na fotelj tam, kje. Kje, sve na fotelj, kje. Ajde. Uđuje pa, Sanja. Sanja, sve tvoj. Sanja, otvorite vrata, Sanja. Ustavljaj, ajde. Ja dođem, nema ništa od toga. Onda sve tu. Ništa od toga nema. Sam govorio, Mića, nikad nije pobeđivo radio. Ne, pa, smiješ. Ti sediš negde, mišaš negde.